nemamo vode, a ne zašto nemamo vode, da li ti znaš za podatak da sve do jednog vodovoda u ovoj zemlji sad imaš posebno telo koje se bavi hlorisanjem i iodizacijom vode u svakom vodovodu i da je svaki taj segment privatizovan. Molim, znači, da, kvalitet da. Vode nam sad privatnici određuju. Tako je. E, ja imam direktne dokaze. Prošle godine, u leto, da smo imali epidemiju stomačnog virusa u Beogradu. U stvari, firma koja je trebala da radi hlorizaciju, ali jodizacija je manje važna nego hlorizaciju, znači čišćenje vode, je zakazala tu par dana. Pod mikroskopom smo pravili fotografije vode iz Česa. To je 2019. Tako je. Sa Escherichia coli, sa šigelom, sa bakterijama. Koje ne smije da se nađu u vodi uopšte. Znači, nulta tolerancija. Ne smije da budu prisutne. Da, u Beogradu. E sad, ne samo to. Ne samo što se tako neki tamo se napio, možda i zaspao, pa nije uradio što je trebao da uradi. Jer tebi je normalno da privatnici uđu u naše vodovode? Strašno, ja sam sad prvi put čujem za taj podatak, ali kako to nije javljeno, evo ja ne znam kao neko koji u medijima, kako nisu opozicioni mediji ostali, ajde, o kojima smo koji pričali. Opozicioni? A ona koja smo... Ta priča je počela za vreme njih. 2010. i pre 2010. su već bili projekti napravljeni privatizacije vodovoda u ovoj zemlji. Pa šta misliš ti da su ovi naprednjaci nešto pametni pa smislili? Ne, oni samo nastavljaju.